dobrodošli na nastavak videa u kojem smo pričali o ovom aparatu. E sada, kao što je naš prethodnik star jedno dve godine, a izgleda, znate kako se to kaže, to je ipak potrošna roba i morate malo po malo samo obnavljati. Ali naravno, prvo ćemo mi vidjeti kako ovaj radi. Ha, cjenovno je... Nekih 22 evra, recimo, da. Tako nešto. Cijena je... Pa vi sami procijenite, neću niš govorit. Ali niti, mislim, reklama, hoću reći... Inače, oni prodaju televizore. Mislim, ja sam imao prilike se... Isuse Ivane, daj! Prilike se s njim susret. Televizor je okej. Okay. Odluči se kući. A sad ćemo vidjeti šta u ovoj kući sve dobivamo s taj aparat. Evo ga, nećemo da imamo to da prezentiramo, dobro, ovo. Ja ću vam se pomaknu da vi to vidite. Onda nije neko podijelava počinu. A pa nije. Čuj, uputstva to je najvažnije. Uputstva. Aparat je sigurno zapakiran. Inače da vidit će ovako. A ne, nismo da u Konzumu tak naletali. Tak smo naletali dvi više puta u Kaufland. Bože moj. Pazi! Evo ga. Da ćemo mi to vidjeti šta to uopće je, jer to se isplatilo kupiti ili ne. Ali bože moj. Ja popodne kavu nisam, to je baš mi sve popao. Pa da ne mislite da sam ja pijat kavu. Mi smo molim se da bi kavu popiti, to daleko od toga. Ovako mi izgleda seksi. Ovako mi seksi izgleda, to ćemo to sve zapakirati. Odpakirati valjda. Odpakirati, zapakirati, sve što ništa. Dobro. Da. Dobro. Evo da ga vidite. Da ću malo spustiti da ga baš... Zapravo ovako ću ja vama to. Malo ćemo i kadar izokretati kad bude bilo potrebno. Da vas odmah upozorim. Kako kažu naši, ovo je vakumirana plastika, znači ona izdržava jake i velike vrućine, znači do 100 stupnjeva. I to sve, sada mi idemo vidjeti ovo tu, da vidimo, tu ide voda, tu ide tuđa špricelka. I tu je to za kavu. Dobro. Dobro, dobro. Da. Tak to je, ne? Da. Dobro to sve izgleda. Znači, s jedne strane ide kava, a kako se to čisti? Ja mislim da što je zvuk. Da, to mi je isto pitanje. Da se to kaj stisne, ništa. Da se to... Da, možda je malo opustveno. Dobro, kužimo kak se vazimo. Dobro, da sam to stisnuo nikad. Ili se... Aha, vižem. Ali... Što sam to? To mi ima kao... Čekaj, ovo se ovo kremeno. Što sam to? Okej.
kaj stiskam? Ivane, pusti to na miru. Dobro, tak, dobro. Dobro, palenje. Ivane, pusti! Dobro, daj. Dobro, ajde da ne bi bilo zračno. Samo da vidimo se tu kaj stisne. Sad sam skoro bila na tome. Dobro, pa naći ću ja, nije problem. Ali na hrvatskom je pisalo. Dobro, da da. Ne ljevaj po tome. Ima ne dosta, je bilo cipu sa danas. Čekaj, tamo nema fotokaza. Nema, čekaj, sad ću ti ja, pa... Ja sam ti rekao, otvorila sam. Sve mi je jasno, mi nije jasno ovaj dio. Ako se to stisne... A kak se to zviš? Ovo ti su donje dio cijeli... Kako se treba... Ovo mi se ova gdje se prvo trebala dvijeti. Ivane, ajde molim te! Ne, ne! Dobro je Ivane, evo sad će tata vidjeti. Ne, ne! Ivane, prestani! Dosta je bilo! Pusti me na miru! Da. Evo Ivane, sad će tata biti gotov tamo da vidi to. Ivane, pa za Boga miloga pašćeš. Daj pa, vragu, šta radiš? Sjedni. Tako, i miruj. Evo. Čekaj, evo sam dobro. Da. Mi se to zbira nešto. Da je bolje centralno i ništa. Ne mogu ni ovdje čekati. Ne mogu. Ja, yeah, ali ne znam kako se ovaj kur mali da čisti. Kako se vadi filter? Čekaj, tako sam prošli put ja po ovome aparatu kopala, kopala i na kraju sam našla gdje je ovaj bio dok je... Čekaj, mislim da sam upinjala neko nešto spisati. Čekaj, čekaj malo. On je tu za čvršće. I ti njega moraš podijeliti. Ne, ne, ne.
I tak ima, ja mislim... Ne, ne moraš. Bitno ti je da moraš ovo, a, ovo ti treba. Dobro, okej. Okay. Evo ljudi, supruga shvatila sve. E sada, veliko pitanje broj 2. Sad ćemo vidjeti, vidimo se u idućem videu. Pa ćemo vidjeti kako ćemo dalje organizirati. Evo ljudi, ti. Sad ću prvo uvjeti vodu. Sada drugom žlicom, ne tom vod. Pa, mislim da im je to premalo. Kaj ne? Pa to ti tak ide. To ti mjera. 12 valda, 12 žlica za 12 šalica. Šta je bilo? Ivane! Dobro to bi, ok. To je nešto tiče. Tipa ono, kaj smo mi imali, kaj gori. To ti je kao na tvoj grijanu za da. Vodu. Samo kaj ovaj... Gledi kao. Vidiš? Pa ne vidim nijekad spati. No ha, hoćeš vodu, evo ti, hoćeš nati. Ne tu vodu mirati. Ivane, nema mi se. Audio Hub Preview. Jače li slabiji mlaz vode do stave. Pa da, kuhati kavu.
ako bude zuba kuva kavu. Pa čekaj, mora se izraditi, ne može tek je počeo raditi. Razli cijelu ovu unutra koliko si stavio kave i ovoga da se izgazi sam aparat od sebe. Da ima sigurnosti. Na kraju piše u kućima. Ne bih ne trebali da je tam principu kao ovaj aparat do sad. Samo što ima vrči i što ima tako. Gdje ima drugo. Maksimumno i dobro. Ovdje hvala Bogu imamo, ne bilo štetno. Da. Zato ga vada toliko i muči. Kako radi aparat i gotovo. Ti zapneš i moraš. Aha, hoće vidjeti valjda. Evo ti. Naslonit ću se na stolicu pa gledaj. Pa da ne skliziš dole. Dobro je, Ivane. Evo ti kutina.
gasi da vam fakat u njeme potrebno kao. Ljudi, zatvaramo ovaj video jer mali napada stativ. Da.